Kiša je dobro došla da natopi žedna polja, ali je nakratko prekinula i radove. Naročito berbu kukuruza, suncokreta i soje. U stvari, dala je priliku poljoprivrednicima da predahnu, da razmisle o svemu, jer ova godina, kad su cene u pitanju, nikad gora. Nikad problematičnija ni za predstojeću setvu, jer ruku na srce malo je ostalo para za repromaterijal, a loše iskustvo sa paritetima još više će zakomplikovati situaciju. Kada sve ovo imate na umu, danas je teško naći se u koži seljaka, jer on je na ivici izdržljivosti, obeshrabren u pravom smislu reči. Kad ovim ljudima spomeneš cene, namršte se, jasno ti ko dan da su nevoljni, da im ni do čega, pa ni do života. Ali to je naša surova stvarnost i od nje ne možeš pobeći. Moraš se suočiti s tim i pripremiti koliko je moguće za predstojeću setvu. Evo te priče koja je priča svakog seljaka i koju vredi saslušati. Pa muči cena proizvoda. Naspram prošle godine to je duplo manje. Sve prinose povećao na prošlu godinu, ali nije toliko. Suncokret je pao više nego duplo. Kukuruz više nego duplo. Proizvod, ko proizvod, jedva čekaš da ga proizvedeš neku normalnu količinu, a on ti skine cijenu i to je to. Poslovno soju smo skinuli. Krenuli smo nešto malo s kukuruzom, ali ove kiše što su bile, prekinuli smo. Čim se prolepša vreme, nastavit ćemo. Pa soja je oko 20 metara po jutru neki prosek. Kukuruz još nešto malo smo skidali, još nismo ni došli do nekih rezultata. Vidit ćemo na kraju. Šta vas muči? Loše cene, to je najbitnije. Kukuruz, loša cena. Ne znaš, ništa ni. Za dogodne kako zasnovati. Imaš pare? Oh, dati su avanse za soju, ali niko s korektnom sa krajnjom cenom ne izišao. Kukuruz je najgore prošao, čini mi se, i suncokret. Pa, finansijski, najgore. Šta nas muči? Sad trenutno, najviše cene. Cene, soja, ajde soja da kažemo, tu obećavaju da neće biti ispod 45 dinara. Ali za kukuruz, ako ostane ovako kao što je sad, to je... Izgleda da je tako moralo biti ove godine. Ne može jedne godine, prošle godine, da budu duplo veće cijene nego ove. Prošle godine radimo suncokret na 55 dinara, sad ga radimo na 25-27. Ne možemo soju prošle godine da radimo na 70 dinara, sad smo je već završili, još ne znamo ni pošto. Ne možemo kukuruz prošle godine sa njive da skidamo na 28-30 dinara, sad ga radimo na 13. Nešto nije normalno. Ko tu zarađuje? Ko zarađuju? Zarađuju otkupljivači. Prvo što se vati u reči, to je cena. Hoćeš li sejati pšenicu? Ne. Zašto ne sejati pšenicu? Nisam sejao jedno 3-4 godine i prošle godine posejem, evo kako sam prošao. 16 dinara. I neću sejati, i ne znam ni kad ću. Imao sam... Nema para na pšenicu ili? Pa prvo sad više... Imam mnogo i zaštite. Bez toga u stvari više pšenice ne može zamisliti proizvoditi. Ranije je bilo. Možda ranije, šta ja znam, dok je moj otac. Pa i ja sam radio. Ali bile su cene opet koliko toliko. A sad nije problem ni ta zaštita uložiti u to. Ali problem je što čovjek ne zna jednostavno šta ga čeka u julu mesecu kad treba da kose. Šta da kažem? Može da se živi od poljoprivrede, samo sad, prošle godine i ove godine teško. Uvek krene nešto, ajde, evo bit će bolje, ali ne znam šta da kažem. Znam, jer toliko smo puta i izigrani, i prevareni, i da jednostavno čovjek više ne može biti pametan, šta da kaže, šta da misli jednostavno. Nema sreće ako država nešto ne preduzme po pitanju poljoprivrede i opstanka sela. Teško će to da obstane. Pa imamo mi neku viziju, perspektiva je tu u godinama, ali je problem u sistemu. Politika je loša prema poljoprivredi. Lutrija jeste, ali toga smo svjesni i prihvatamo taj rizik. Ali ovo ne mora da bude baš ovako sa ovim cenama. Jer nema stvarno smisla. Ja mislim da smo mi jedina grana koja još nešto doprinosi ovoj državi.
Šta reći, osim bolje ćutati i muku mučiti? Nema, nikad teže bilo nije. Ovo stanje je neizdržljivo jer seljak je doveden do kolapsa, ostalo je samo da preživi zimu, da poseje, da njemu rodi jer za veštak para nema, a država nek uvozi. Šta će doneti vreme, vidjet ćemo. Ujedno smo sigurni da se seljaku mora pomoći na bilo koji način jer sam neće moći. Međutim, ova godina je definitivno srušila sve nade poljoprivrednika da može biti bolje, jer platili su sve skupo, a prodali ispod cene. I onda šta reći, osim neka nam je Bog na pomoći i da shvatimo svi zajedno ključnu stvar naše zbilje, bez seljaka u parlamentu nema boljitka. Ali ne ovog seljaka koji sad sedi u skupštini, nego seljaka iz brazde, iz otkosa, onog ko nikad seljačku priču prodati neće, ko neki.